I dobro večer, dragi gledalci, dobro večer, dragi gledateljke, dobrodošli na prvi program Slovenske radio televizije. Ovo je, kao što znate, Clicker Cup SFRV, druga sezona i nalazimo se gde? U Novom Sadu. Mogli ste primetite neke, da kažemo, nove ukrase na našoj stazi, to je bio ovaj veliki crveni zmaj. I krećemo odmah sa našim vozačima. Evo, prepoznate već vozače Virto Hrvatske, zatim evo tu su vozači Virto Bosne i Hercegovine, za njima, eto, vozači Virto Slovenije, u stopu ih prate vozači Virto Srbije, svi su na broju, sve ih znate, zatim vozači Virto Crne Gore i naravno na kraju vozači Virto Makedonije. Svi su tu, svi su dobro poznati i sada nestrpljivo čekamo da se sirena oglasi i da počne najnovija trka. I krenuli su, vidite, to je puno, kao što, ovo je bilo izletanje, ste vidjeli, izletao je vozač Virto Hrvatske, eto, nezgodno mesto, šta je zapravo desilo? Desilo se to da je, eto, staza relativno ravna, jel tako, svi kažu, eto, šta sad Vojvodina, to je sve fino i ravno, međutim, vozači se malo zanesu, puste gas i eto, vidite, imali smo prvo izletanje sa staze. Bio je vozač Virto Hrvatske koji je izletao. Kao što možete primetite i dalje imamo nekih 5 kamera koje prate ceo ovaj događaj. Postavljeni su, nadamo se, na strateškim mestima. Vidio sam još jedno izletanje sa staze, da, to je ono što pričamo, da, znači, ravna staza, pa se čovek, eto, zanese i pomisli da može da dobije malo na brzini, međutim, eto, dolazi do izletanja. A ovo je naš čuveni lift, naša čuvena dizalica koja je, eto, bušilica, dizalica koja se pokazala kao vrlo opasno mesto, ali su naši inženjeri unapredili samu tehnologiju i sad to funkcioniše mnogo bolje. Tako da, eto, vozači sada ispadaju samo na samoj stazi, ne ispadaju na samom liftu. Što ni, da li ste videli još jedno izletanje, evo bio još jedan vozač Virto Hrvatske i to na isto mesto na kom izletao i njegov kolega, eto, pre samo par minuta. Opasno mesto, vidite kako je to nezgodno, da dvoje vozača, eto, iz iste Virto Republike završi na tom nezgodnom mestu. Kako su krenuli, da li će neko završiti samu trku do kraja, to će biti veliko pitanje. Kao što znate, trenutno vodi Nebojša Savić iz Virto Bosne i Hercegovine, on je prvi na tabeli, vidjet ćemo da li će uspeti da zadrži to svoje mesto ili će ga neko ugroziti. A što se tiče ekipnih rezultata, Virto Crna Gora je bila vodeća do ovog trenutka i vidjet ćemo do kraja trke šta će se tu dešavati. Naravno, kao što, eto, jako dobro znate, tu su na Virto Slovenskoj radio televiziji naši ostali formati, Klikeri bez granica, a zabavni program, kao što znate sami, eto, malo šega, šala, zabava, jel te, druženje, što bi rekli mladi. A tu je naravno i VRT dnevnik, koji, jel te, vodi Boža Horvat. Pratite redovno, eto, svakog ponedeljka sa najsvežijim vestima iz Vitoslavije. No, da se mi vratimo našoj trci. Evo vidite, imamo tu sada, tu je taj crveni zmaj koji bi trebao da simbolizuje, tako, snagu, moć Vitoslavije. Da, ovo je bio vozač Virto Makedonije koji je izletao sa staze, isto ono mesto kao i prethodni vozači, samo ispod sa druge strane staze. Da, dobro, eto, kamera nam približila ta neke interesantne momente, to je sjajna stvar, da, eto, kamere su postale još dinamičnije. Kao što imamo 5 kamera koje prate, vidite, Virto Tito sve vreme posmatra trku. Virto Tito je u svakom domaćinstvu, tako, Virto Tito je naša virtualna inteligencija, naš virtualni sistem koji nas vodi u nove pobede i na to mu hvala. Evo tako, bolje da neko razmišlja umesto nas nego da mi moramo baš da mislimo o svemu.
Up, evo, bio još jedan vozač Virto Makedonije, koji je eto izletao na ovom kritičnom mestu, ovo postaće najozloglašenije mesto, valjda su vozači do sada već dobili dojave, jel tako, preko svojih trenera i stručnih štabova da malo obrate pažnju i da smanje brzinu kada dođu baš na taj ravan deo puta. A šta ćete, živi znamo i svi, jel tako, živi smo ljudi, kad bude, jel tako, negde se vozim uveče, pa tako onako ravan put, pa damo ga malo po gasu, ali režija, je li ovo opet kolega iz službe? Da, sjajim, jel? Halo, druže Šipka. Da, evo u programu smo, evo vidite, u Novom Sadu upravo. Ne, pa ne, nisam ja hteo da nagovaram ljudi da voze neodgovorno, nego jednostavno, dešava se. Da, dobro, da, vama se ne dešava. Propisi pre svega. Da, hvala, ne, da, već sam isplanirao godišnje, ne bih hteo da idem na akciju radnu. Nema problema, neće se ponoviti. Izvinite, druže Šipka, sve najbolje. Da, dobro, eto, drug Šipka iz Jugoslovenske službe bezbednosti. Da, kao što rekao, ne preporučujemo da vozite, jel te, neodgovorno, čak i kad je to pravi put i da nemojte se zanesete pa da mu ga date po gasu, da produvate ventile. Da, vraćamo se mi našoj trci. Evo, tu je uobičajeno dešavanje, da neko se zaglavi, pa naiđu kolege iz istog ili iz drugog tima i malo poguraju da to sve ide svojim tokom. Naši vozači, oni pre svega su, jel tako, kompetitivni, takmičarski su nastrojeni, ali su i zapravo prave sportiste, ljudi koji hoće da pomognu svojim kolegama, svojim prijateljima. Oni se već svi dobro poznaju, godinama voze raznorazne trke, tako da se svi vrlo dobro znaju, oni su svi zapravo veliki prijatelji, prijatelji van terena, a na terenu, što bi se reklo, najozbiljniji takmaci. Evo, da li će još neko od vozača slučajno izleti, mislim, nije da navijam da sad neko izleti, ali znate, sami bude interesantnije malo kad ima tih nekih dešavanja neobičnih na stazi. Rekao bih sada da izletao jedan vozač, da pobeže nam brzo, nismo videli, no, nema veze, možda će biti u nekom ponovljenom snimku. Primećujem, vjerojatno vi primećujete da nema previše vozača na stazi, eto nekih 10-ak ih je ostalo, pa ćemo vidjeti još do kraja šta se tu dešava. Da budem iskren, ne primećujem nigde da li nam je tu i Nebojša Savić i dalje u trci ili ga nema, ne mogu da primetim. No dobro, vidjet ćemo do kraja same trke šta će se dešavati, pa jel te ima ona zaustavna linija, pa ćemo vidjeti ko je prošao do kraja. Naravno, vi uvek možete da pohvalite naš rad, ostavite neki komentar, kažete kako vam se čine ove trke, kako se čine same staze, imate li neke predloge, nešto što biste možda unapredili, učinili interesantniji, možda nešto naglasili, šta god, evo, slobodno, možete pošaljete pravo pismo, možete pošaljete, jel te, e-mail, ili što bi rekli, jel te, drugovi iz političkih krugova, e-mail i slično, a naravno možete i da nam se javite nekim običnim komentarom, prihvatamo, jel tako, svaku pohvalu, svaku kritiku, pohvalu radije, jel te. Ovo je jedan mali vodič vozača Virto Slovenije, Virto Hrvatske i Virto Crne Gore, jedan za drugim idu, eto, trke u stočak, to su opasne brzine, to su opasne frekvencije, što bi rekao čovek. Meni se čini da polako se trka privodi kraju, znači da smo došli u nekim završnim krugovima, pa će relativno brzo doći do proglašenja samog pobednika.
Stanje na tabeli je, kao što sam rekao, poprilično neizvesno, odnosno zapravo vrlo izvesno. Nebojša Savić je trenutno vrlo dominantan, ali pazite, bile su tek 3 trke, ima još, ako računamo i ovu 9 trka do samog kraja sezone, tako da svašta može da se promeni, a nije malo dobiti 30 poena, za prvo mesto na samoj trci. Znate da je sistem takav da je za prvo mesto 30 poena, zatim ide drugo 25, pa dole 21, pa sve na niže, 18, 16, pa po 2 poena do dole. Naši vozači i dalje dobro voze, nesmanjenom žestinom, da oni voze punom parom, odnosno ne idu na paru, naravno imaju visoko oktansko gorivo, ponosni proizvod Vitoslovenske naftne industrije. To je unapređeno gorivo. Postoje neki pregovori da pravimo isto to gorivo, da izvozimo naravno za Formulu 1 i za ove druge brze formate. Kažu će se to realizovati vrlo brzo. Tako da, eto, Vitoslavija pionir u proizvodnji visoko oktanskog goriva. Jeste ili ovo je bio vozač Srbije i izleteo, eto, na mesto koje smo već pričali nekoliko puta. Da, za nekoliko vozača je ova tačka bila kobna. To je to, malo nizbrdica, velika brzina i ode. A velika je želja, je tako teško kontrolisati bolid. No, oni koji su uspeli, vozi dalje, ne predaju se, svako se trudi da osvoji što je moguće više poena, tako ne samo za sebe, nego i za ceo tim. Kažu da će, koliko sam čuo, nagrade će biti vrlo interesantne, vrlo značajne za najbolje vozače na kraju sezone. Mnogi kombinati su se već uključili u celu akciju, tako da mogu naši takmičari očekuju vrlo interesantne stvari, od raznih enciklopedijskih izdanja, pa naravno preko restorana, hotela i ko zna čega sve ne. A pored toga, onaj koji pobedi, mislim, imaće status, šta bi se reklo, pa makar astronauta, ali tako, to je taj neki rang. Ali eto, ako ste pratili malo i Vrte dnevnik, spominjanje iz svemirski program Vitoslavije, tako da ko zna, u vrlo skoroj budućnosti imat ćemo i vitoslovenske astronaute, ne kažem kosmonaute, visoko u svemiru, pa ćemo i odatle prenositi šta se dešava. No, dok ne odem u svemir, eto, mi smo sada trenutno ovde na samoj stazi u Novom Sadu, vozi se Clicker Cup, kao što sam rekao, 4. trka. Sledeća trka će biti, odnosno 5. trka, vozi se u Virtu, Bosni i Hercegovini i nalazimo se u Sarajevu. I to je, datum je, koliko ja pratim, 28.5. ili ti 28. svibanj ili ti maj, kako je kome zgodnije. Znači, nalazimo se u Sarajevu. Eto, to će biti trka koja vas iščekuje za mesec dana. Pre toga će biti, naravno, za, što se kaže, 2. četvrtka u maju će biti i trka Klikera bez granica. Tako da, eto, ostanite uz naš program, pratite sva dešavanja. Uvek ima nešto novo, eto, nešto drugačije, nešto, da kažemo, zanimljivije, poučnije. Naravno, pre svega, naš program je edukativan, kao i svaki program Vitoslovenske radiotelevizije. Znači, edukacija pre svega, a zatim zabava i, da kažemo, najniži porivi, jel? Stanje na stazi, koliko vidim, napeto, neki su zaglavljeni, drugi jurcaju, neki bi rekli kao bez glave, ali nije, sve je to vrlo odmereno, tačno znaju, eto, vidite, da prilagode brzinu na ovim najnezgodnijim mestima na stazi i da dobro prođu. Vidite, kako bilo jedno guranje dva vozača i uguravanje zapravo u samu trku, jel te?
Ostalo je još jedva 10 vozača koliko mogu da preborim odavde. Nezahvalna situacija. Eto, činilo se, eto šta da ravna staza u Vojvodini, da će to biti sve fino, laganica, međutim, eto, opasno. Nadam se da će vozači biti oprezni kad budu vozili Sarajevo, tuđe moguće će biti još više nekih krivina i nezgodnih pozicija za vožnju. Evo možete primetite i naravno grb Virtoslavije i sam grb Kliker Kupa, jel te obeleže ove naše manifestacije. I evo ga, to je to, evo vidite, prvo 4 vozača je stiglo i završilo, sad će biti ljuta trka ko će se ubaci i da osvoji poslednje poene. Hajde, evo ga, Vatoslav Gajski, Tomaš Novak, znači Gorča Stojanovski, Jano Čanejac, Neža Golob, Đek Namerković, Majda Potočnik i Gorčilo Petrović. I da vidimo, Nebojša Savić i dalje prvi na tabeli, za njega Gorčilo Petrović. Vatoslav Gajski se malo popnuo, za njim Đek Namerković i Petar Pavlić koji je pao, 3 vozača i to Slovenija idu zatim. Kao što vidite, dalje se na tabeli menjalo, neki su malo otišli gore i dole, eto Majda Potočnik je dobila prve poene. Virtus Crna Gora i dalje prvo, Virtus Hrvatska koja se popela na drugom mestu, zatim Virtus Slonja koja je treća, Virtus Bosna je pala na 4. mesto, tu je Virtus Srbija koja je 5. i Virtus Makedonija koja je dalje na 6. poziciji. Kao što vidite, u ovoj trci bilo je raznih šetanja po tabeli, ali za sada prvo mesto je zagarantovano Nebojši Saviću, može da kažemo mirno da ide u sledeću trku i da se potrudi da zadrži rezultat, sad nije imao sreći, nije osvojio ni jedan poen. Nadam se da ste zadovoljni ovom trkom, ostavite komentar, naravno like, share, subscribe, to je ono što nam mnogo znači, nemojte vam bude teško, mi se vidimo u sledećoj nekoj trci, pozdravlja vas Josip Đorđević u ime cele ekipe i to Slovenske radio televizije, želim vam sve najbolje.